vas pozdravljam na drugoj akademiji ovogodišnjeg festivala The Zircon Station, tu u Savnom galeriji. Naš današnji gost je Lenko Dovički, reditelj iz Hrvatske. S njom će razgovarati Vedran Božinović. I molim bih publiku sad odekrabim da spodom da postavite pitanja na konik njihovog razgovora. Hvala vam. A ja bih rekla dobro jutro, i to vrlo rano jutro za dinamiku Desire festivala, 11 sati je za ovaj festival rano jutro. Lenko Dovički, operska i teatarska rediteljica iz Hrvatske, umjetnički direktor ulice festivala na Brijunima i što je možda najvažnije od svega, rediteljica sinoćne predstave Bake koju smo gledali druge večeri Desire festivala. Lenka, dobro jutro. Dobro jutro. U jednom intervju izjavili ste da je u Grčkoj teatar bio poligon za postavljanje vrlo ozbiljnih i dubokih pitanja kamo ide ljudska zajednica i šta je čovjek u njoj. Referirajući na sinošnje Bake, gdje smo mi u svemu tome? Slijedimo li tradiciju grčkog teatra ili smo pobjegli u nešto sasvim drugo? Postavljamo li prava pitanja? Pa, nažalost, sve manje, ja mislim. To jeste, ali evo, postoji Desire festival, tako da ono, postoji ta neka kontrasnaga. Ali, to je problem i današnjice, uopšte, što se sve pretvara u jednu buku, u entertainment i teatar. Sve manje ima prilike da radi ono što je stvarno bila njegova funkcija i zbog čega je i nastao, jel da? Nastao je zbog ozbiljne krize u društvu, odnosno sa pojavom demokratije. I kada su počeli da postavljaju, odnosno iz potrebe da se, javila se svest da smo mi ti koji u stvari organizujemo naše društvo na određeni način. I kad ga već organizujemo, trebamo da se pitamo i kuda ga vodimo. Jel? Nije više samo sve od Boga i nije više sve nekim božanskim usudom, jel? Nego kod Grka ta neka svest od toga da je isto na nama. Danas, nažalost, sve ide ka tome da se taj neki prostor propitivanja uništi, satre, jel da, mislim da to... Znači, jako dobro živimo, ne treba da postavimo. Ne trebamo ništa da se pitamo. Sve u redu. Samo trebamo da radimo i da hranimo tu veliku mašinu koja vodi planetu ka samo uništenju. Evo, Bake su... Posljednji Euripidov komad, vratio se nekako jednostavnosti nakon komplikovane Orestije, velikih horova i svega, vratio je, nakon što je ukidao hor, vratio je opet značajnu ulogu horu, ali je progovorio onome o čemu govori zapravo vrlo često u svojim tragedijama, a to je položaj žene. Zanimljivo je da su jako važni, veliki ženski likovi napisani u doba kada su te uloge igrali muškarci. To je doba svijeta po mjeri muškaraca, ako govorimo o Grčkoj. Postoji demokratija, rađa se novo društvo i sve ostalo, ali su žene u toj demokratiji izjednačene sa robovima. Pa, meni je Euripid najzanimljiviji od grčkih tragičara i on je posljednji, jel da, od te velike trojke i on je pisao u jedno vrijeme kada je Grčka, ono, već, iako je bila na svom nekakvom vrhuncu, u stvari ulazila u ozbiljnu krizu. A mislim da smo i mi danas, iako neki misle da smo kao, eto, razvija se civilizacija, da u stvari smo u užasno opasnoj i velikoj krizi u ovom trenutku. Ali zbog čega je Euripid meni još jeste? Upravo zbog toga što je pisao
ima fantastične ženske likove, ali je pisao upravo o tom problemu, jel da, da je u Grčkoj, iako su izmislili demokratiju i iako je to bilo neko doba, jel da, zlatno doba, u tom fantastičnom sistemu novom, jel da, žene i robovi nisu imali niti pravo glasa, niti ikakvo pravo. I ono što se desilo u Grčkoj, jel, ako gledamo istoriju ranije, jel da, žena je imala bar tamo zbog svoje moći rađanja, smatrana je bliska Bogu, božanstvom, smatrana je nečim posebnim i tako, i matrijarhat u kome je stvarno jel da, i deca su u stvari u mnogim društvima pre toga se prepoznavala po majci i uopšte snaga žene, jel da, a sa dolaskom, sa pojavom, jel da, demokratije i u Grčkoj, na jedan puta su ženi sva prava oduzeta. Ona je do tada vodila rituale rođenja, rituale smrti, smatrana je bliska božanstvom. I kroz nju je išla komunikacija sa božanskim i sa bogovima. E, sada na jedan puta u Grčkoj njoj se u stvari oduzima sve i identitet i postaje stvarno samo svojina muža, čak su bili zabranjeni recimo rituali sahrane, Perikle je bio zabranio, jel da, jer su rituali sahrane izazivali previše emocija, plakale su, grebale su se, a nije trebalo više da se žali za izgubljenim sinom, za izgubljenim bratom, za izgubljenim mužem ili ocem, nego na prvom mestu je polis, na prvom mestu je slava zajednica i slavi se junak koji je se eto žrtvovao za polis. Kao što i danas nećemo videti na televiziji, vidjet ćemo ono američku zastavu i kovčeg i ponosnu tužnu porodicu, ali nikada ono što je iza, stvarno onaj, znači i došlo je kako Grčka jeste kolevka naše civilizacije, jel da, ti neki muški principi, da kažem ono, neke moći, slave, kompetitivnosti, materijalno, su izašli u prvi plan, u stvari poticani, jel da, a žene kao takve su u stvari potpuno izgubile. Pa nije se nešto mnogo promijenilo. Pa nije. Možda smo tehnološki napredovali, ali u ovim drugim smislovima nismo daleko otišli. Pa nismo, mislim, upravo o tome jesu, mislim, Euripid je o tome pisao i upozoravao na to kako je to loše, zbog toga jeste recimo i ono u Medeji, jel da, Medeja je barbarka, zato što je barbarka, nije dovoljno civilizovana i eto, ona luda, ne može da shvati da je dobro da se Jazon oženi Glauku, jer boga mi, njihova deca će biti braća kralja. I to je vrlo jasna logika, jel da, kao muška što logika. Muška logika, da mislim ono, napredovat ćemo i postaćemo, jel da, on je heroj, on treba da zauzme važno mesto u društvu, nije važno što si ti ubila brata da bi bila sa mnom, ostavila sve, važno je da mi dalje, da dalje ja ono, jel da, i mene bi jako, uvek se razmišlja kako li je to izgledalo kada to gleda 20, ne znam koliko hiljada gledalaca, muškarce koji
to igraju i ovaj taj problem, jer stvarno Euripid je najdublje ovaj ušao u tu problematiku, jel da, s tim što je u Medeji su vrlo jasni, Jazon je vrlo jasan, ekstremni ono muški princip, Medeja je ekstremni feminin i to je sudar ta dva sveta, jel da, ovaj, mada kod Grka je ovaj, u stvari svi smo negde na skali nekoj muškog i ženskog principa i nekakva smo mešavina i ti principi se bore u nama, jel da? Igrali su muškarci, ali vi ste se odlučili za žensku podjelu, malo prije sam rekla, ovaj, prva stvar koju sam pomislila, 12 žena u podjeli, pakao. Znači, više od 4 žene, to se ne pristaje da se igra u takvim predstavama. Skladno ste radili. Nije, nije, mi smo, da. Moje jedno pitanje za Gloriju. Jesmo skladno radili, mislim da ovaj, da, svi su se čudili u stvari, i kao jao, ali nekako krenuli smo lagano i ovaj, radili smo sa tim na početku već sa tim psihijatrom Stankom Matačićem, a on je psihoanalitičar, jer ja sam, zanimalo me taj neki pristup sa stanovišta psihoanalize i jer stvarno su Bakhe u stvari toliko slojevit i komplikovan komad i meni samoj je nekako ta situacija te neuroze, te to, gde ako, evo ako kažemo, ako se nekako Euripid u Medeji bavio, eto baš tu je čisto ono sudar muškog i ženskog principa, ovo je sada stvarno već next level dionizijskog i apolonijskog. I ovaj, ali ne običnog dionizijskog i običnog apolonijskog, nego ovaj u situaciji ekstremnoj, odnosno da kažem posttraumatskoj, gde je Dionizi osvetnik koji dolazi, jel da, jer je proteran iz tebe i nepriznat, a ono apolonijsko je otišlo u Penteja. Tako da gde, u nekoj situaciji gde se nešto što imamo u stvari pod pritiskom, pod traumom, ode u neki svoj ekstrem, neurozu i destrukciju. I mislim da to jeste u velikoj meri primjereno i nekoj našoj situaciji danas, gde ovaj, toliko kao potiskujemo i kao sakrivamo i ono cepamo se s jedne strane neka kao slika sveta koja bi trebala da bude super i divna i tako dalje, a s druge strane je taj užasan nekakav raspad, ratovi i sve što nam se događa i živimo. Niste se bavili dnevno političkim stvarima, ali ne može nekako da se nema asocijacija na Istanbulsku konvenciju koja je bila vrlo aktuelna prošle godine, odnosno da, tokom proljeća i ljeta prošle godine u Hrvatskoj, veliki neredi zbog potpisivanja ili nepotpisivanja Istanbulske konvencije. Ne može da se nema asocijacija na hashtag MeToo kada se govori o podjeli sa 12 žena i kada se govori o tom ženskom principu. Niste direktno aludirali ni na šta od svega toga, ali pretpostavljam da vam je to negdje bilo u pozadini rada. Da, da, pa nismo, zato što smo se stvarno, ono, kažem, više sa neke pozicije psihoanalize, ono, ovaj, bavili i zato smo i krenuli, mislim, jer nekako
da smo išli tim putem, onda bi išli tim putem. Ne, meni je to zanimljivo zbog toga što mislim da to jeste u pozadini cijele te priče. Pa jeste. Uloga žene kao nešto što je vjerovatno i razlog zbog toga što postoji ta savršena slika. Mi imamo arhetipske majke, supruge, žene i mislim da je to veliki teret za današnju ženu koja treba da slijedi arhetip sa jedne strane, a s druge strane da bude vjerna sebi i da nekako ispoštuje sebe. I tu dolazi do tog cijepanja. Osim toga, tu se postavlja jedno pitanje konzervatizma društva u kojem živimo, a to jeste priča i baki. Pa jeste. Jer mislim, ono kada smo prišli i na ovo prethodno pitanje kao kako je bilo raditi sa 12 ženama, a mislim da je bitno za ovo. Nekako već na prvoj probi ili nešto smo rekli, čekajte, da li se svi osjećamo da smo lude? Pa jesmo. Mislim, ono, da li smo granični slučajevi? Jesmo. Mislim, zašto je ta nekakva fasada, ono, van toga kada si sam sa sobom u četiri zida i kada imaš tu neku fasadu od kuće i kada je ono tri noću, ti ono, osjećaš takve razdore u sebi i takve pritiske, onda opet izađemo na ulicu ili u neko društvo i onda smo kao okej. I znači, mislim, ono, to su te neke sile koje su, znači, živimo svi se u stvari osjećamo kao ozbiljni granični slučaje. A zašto? I to tako, ono, ide stalno. Mislim, ima lepih trenutaka, ali manje više stalno osjećaš taj nekakav pritisak i osjećaš se loše zbog nečega i stalno nešto nisi stigao i stalno nešto nisi uradio i stalno si prema nekome nisi ispunio, prema nekom si ispao loš i stalno se osjećaš kriv. Kriva. Ono, mislim da se žene mnogo više osjećaju krive nego muškarci, ali, ili rešavaju to na različite načine. I to je nekako bila ta tačka kroz koju smo onda krenuli da ulazimo i da se pitamo šta, zašto i gde nas to vodi. E, a to je isto i čitavo današnje društvo, jel da, koje je, gde je ta nekakav pentej koji je snažan, jel da, koji je koji mora uvek da dominira, kome sa druge strane isto je u svojoj šizofreniji, gde zapravo mora da potisne i da sakrije ono što jeste, ono što je u njemu, jel da, i gde jeste, mislim, ono što, i u grčkom društvu, a i pod ovim pritiskom, i majke, te žene koje su to se zove, zove se i crnogorski sindrom, jel da? Da isto u tim društvima gde je žena priznata samo kroz sina, jel da? Ne bilo koje, nego kroz sina kojeg mora da rodi i odgaji i tako dalje, onda ona od njega isto napravi čudovište, mislim. Tako da se sve to ono što nosim u sobi, što je potisnuto, što je problematično, uvek nađe kao voda nekakav svoj put da izađe i da nam se vrati sa osvetom. Jel? E sada nešto što isto mislim da je bitno, govorimo stalno ono, o ženama i o položaju žena, i jesu, zato što živimo u jednom pentejskom svetu danas, bez obzira kako je on uvijen. Ali, evo, vraćajući se Grcima, jel da, i toj njihovoj teoriji da smo mi u stvari mešavina svega, negde na toj skali, zato ja više volim da govorim o muškim i ženskim principima. Jer, mislim, pate i žene, ali pate i muškarci, mislim. I nećemo, ja mislim da nećemo moći da rešimo pitanje položaja i problema žena ako to ne ukomponujemo i pitanje položaja i problema muškaraca, ali u suštini mislim da se
to neko pitanje položaja muškaraca i odnosa muškaraca i žena je u stvari lažno, lažno na način ne, da se razumemo, sve se slažem i sve jesmo. Nego da mislim da je ono da mu treba pristupiti kao pitanju da mi nosimo svi i jedno i drugo u sebi. I da ono to nešto kompletno treba rešavati. Dobro, vi se ti bavite i u Antigoni, jel? Pa da, to isto ali kad tome... Muškog jeste, je, mislim, da. Pa, je, pa sve je, mislim, sve su to sudari, da. Ali svet je, mislim da i danas idemo ka tome, postavljeno ka tome kao muškarci i žene, ali mislim da će se to polako ubiti, jel da, i idemo kroz ovo sve, trans i uopšte pitanje roda i spola, jel da, dobija danas nove dimenzije. A mi smo negde ulovljeni u to, u tu neku kao podelu, da sada da su muškarci ovakvi, da su žene onakve, to su nekakvi isto stereotipi koji nas lako isto daju zavesti, jel da? Mislim da stvarno trebamo ljude posmatrati kao ljude i zapravo ceo pristup muško-ženskom pitanju, jel da, tretirati na drugi način. Ako još nešto postoji kod Grka, to je onda priča o prokletstvu koje se prenosi na sljedeću generaciju. To je isto nešto što se može vrlo lako povezati sa društvom u kojem mi živimo danas. Vi ste radili kao predavač na Akademiji u Rijeci. Imali ste priliku da radite sa mladim ljudima. Jesmo li uspjeli prenijeti prokletstvo na mlade ili tu ipak ima neke šanse? Pa mi smo se dosta trudili da skidemo to prokletstvo, ali moram da kažem, jeste, da, to je u Antigoni baš ono kaže i nijednoj generaciji, da. Ja sam čak u Antigoni, toliko mi je to značilo, sam dva puta ponovila, govorila ga je i majka, govorio je i hor, da je izgen kad je prokletstvo i da ni za jednu generaciju nema izlaz. I to smo radili baš sa studentima koji su igrali hor i stvarno mi jeste uvek bilo neko na par predstava bi mi stvarno onako kad ih vidim mlade i drage i kada stanu i kažu i nijednoj generaciji nema izlaza. To je stvarno teško reći jer recimo ova baš poslednja generacija sa kojom smo radili, imali smo nekakvu sreću da smo stvarno imali divnu generaciju studenta. I povremeno bi se pitala, kažem, Bože, koliko je sve grozno, jer jeste grozno i jeste stravična situacija svuda, a onda opet bi mi neku nadu prosto dalo, pa vidi, ovi mladi ljudi su stvarno dobri i divni ljudi. Znači, ipak su odrasli u nekim familijama gde su dobili dovoljno ljubavi. A mislim da je ono, koliko god banalno zvučalo, pitanje ono neke ljubavi koje dobiješ u detinjstvu, osnovno pitanje za opstanak i budućnost ovog sveta. Jer, evo, i u Andraševoj predstavi, u Hasanaginici, pa na kraju kaže im, ovo je muški, ženski, svi smo mi deca. E pa i u pristupu, evo, baš u bavljenju kroz neku psihoanalizu problemom, jel da, Dionizija, Penteja, Bah i nečega i nekog puta kroz koji taj Pentej prolazi, jeste neki put regresije i neki put do detinjstva i pronalaženja trauma koje je
on imao i odnosa negde sa majkom iz koga koje te onda ono formira i formirate prema svetu i tako dalje. Jer svi u stvari prolazimo u nekakvom detinjstvu, koliko god bilo i sretno, zapravo kroz nekakve svoje traume, i pitanje je u kakvom okruženju i kako naučimo da se sa njima suočavamo. Jer mene je 90-ih, kada je ovde sve krenulo i tako dalje, kada se neki moj svet rušio, osnovni šok mi je bilo da shvatim koliko mržnje i koliko nesretnih ljudi živi oko mene, jer se, jel da, ta neka agresija, ta neka destrukcija, ta neka mržnja, ta neke užasne stvari su najedanputa počele da bujaju, i ti shvatiš ono da ti ljudi koji su spremni takve stvari da kažu, da optuže, da ono, da idu, da su to neke frustracije koje su duboke i zapravo nemaju veze sa, stvarno, sa Srbima, Hrvatima, Muslimanima, ono, imaju problem sa ono, sa nečim što ljudi u sebi nose i koje u jednom trenutku bukne. Ta različite potiskivane stvari, jel da? I o tome je isto Euripid pisao u Bakhama, jel da? I to što, to nešto što imamo, što nas frustrira, što potiskujemo, što onako puknuće i izaći će na nešto drugo, i onda dolazi do te osvetničke i užasne destrukcije. Znači, dok god živimo, stalno je ono, zadnjih dve, mislim, istorija naših civilizacija, istorija ratova, i stalno su ratu, i stalno je agresija, i stalno ti krugovi nasilja, i stalno nešto, i ono, vidiš nekoga koga misliš da si znao i na jedan puta kreće iz njega takav otrov da sipa ono, na nešto, na nekoga, i shvatiš da je to duboko nesretan ili lud čovek. Mislim, uništit će pola planete, ali i on ima ozbiljne probleme. I eto, dok ne nađemo načina da nekako tu prirodu koju imamo u sebi organizujemo u nekakvom društvu u kom ćemo moći više biti ono što jesmo, u kojem nećemo morati toliko da potiskujemo, u kojem ćemo stvarno slobodnije moći da živimo i komuniciramo, mislim da će se ti krugovi nasilja nastavljati. Ali da bi se to desilo, verovatno čitav koncept ljudske zajednice mora biti mnogo drugačiji od ovoga što nam se ponavlja zadnjih, evo da kažem, od Grka 2500 godina. A naravno i crkva i politika i ljudi koji su na vlasti vrlo vešto manipulišu i kontrolišu, zloupotrebljavaju ovaj koncept društvenog ustrojstva i odnosa. Logično da se bavite stvarima koje nekako izlaze iz vas, pa je tako, evo, spominjali smo Medeju, imigracija, gubitak domovine, biti barbarka u tuđoj zemlji, pa pitanje bez zemljaša, odnosno ničijih ljudi na ničijim zemljama, u Šekspiru kojeg ste radili, Šekspir ljetne noći kojeg ste radili, evo, postavljate pitanje toga, trebamo li svi živjeti na šarenim pilulama da nam bude bolje u bakama. I kroz sve to jedna snažna kritika kapitalističkog društva. Vi ste socijalista po vokaciji. Pa da, sada socijalista, kako kažemo... Što je logično, vaš se otac bori u španskom građanskom ratu. Jeste. Pa pretpostavljam da je to... Pa meni je komunizam, ono, meni još uvek me zaboli kada ono... Ja u stvari još uvek taj koncept da je danas komunista, komunizam kao neki negativan, da ima, danas je dobio negativan predznak, meni to još uvek kao, ne mogu to da shvatim. I zaboli me, naravno, jer moj otac je, evo, baš tu smo u Subotici, pa on Vojvođanin, jel da, iz Mola, i kao jako mlad, iz jedne vrlo
siromašne porodice, ali uspeo da dobije stipendiju i ode 34. godine u Prag da studira agronomiju i tu je, kako sam kaže, se upoznao sa progresivnim idejama. I postao je komunista, otišao je u Španiju, ali valjda to nešto, znaš, taj njegov i njegovi prijatelji koji su bili, znaš, isto kući ti španski borci i nekako to okruženje, stvarno su nosili i tu ideju na onaj najlepši, najidealistički način, verovali i ono, bili su spremni. On je napisao pismo svome ocu iz Pariza, prvo da se naravno izvini, da im kaže gde je i što će ih razočarati, što cela familija, jel da, on je prvi trebao da bude iškolovan, ali je rekao da je mnogo važnije da ide da se bori protiv nepravde i svetskog lopovluka, tako bukvalno tim rečem. I sada kada pogledaš danas, stvarno, i da je to nešto što će trajati 2-3 meseca, da će se proširiti na ostatak sveta i da posle više ovo, da će, eto, protiv nepravde i svetskog lopovluka. Tako da, mislim, kako, meni je žao, meni je ono ceo život žao nekako što smo rođeni u neko vreme kad takav idealizam više nije moguć. Ali morat će nešto da se javi, jer ovo stvarno, ovaj neki cinizam i destrukcija sveta u kojem živimo su otišli toliko daleko da ja verujem da će nekakva sila ili nešto. Ali tu privilegiju koju je, recimo, ta generacija imala, jel da, da veruju da su, što kaže, sredstva za proizvodnju i da je tehnologija napredovala dovoljno da može ceo svet da se hrani, jel da, i kako je Marks pisao, da je došao trenutak da se ukine eksploatacija čoveka nad čovekom i da možemo svi da živimo u nekakvoj harmoniji. I sada da ti poveruješ da si ti ta generacija, da je došao taj trenutak i da će to biti, i sasvim je u stvari logično. Tako bi trebalo da bude. Znači, za mene je socijalizam i ideja nekog komunizma nešto što smatram da je u stvari jako logično i normalno. Jer mislim da na kraju krajeva ne možemo ni mi da budemo ne može čovjek da bude sretan ako su oko njega nesretni ljudi. To je uvek što me buni, nešto što me buni kod ovih ljudi koji tako, eto, te uništavaju sve oko sebe, zgrću te ogromne pare i da ne shvataju da ako siromaše ceo svet oko sebe i samo su oni bogati, neće imati s kim da se druže, da popiju kafu i da budu sretni, nego će sve to morati da ulože u neko opet oružje, da njih čuva i tako dalje. Ali ste imali u Bakama dobar komentar na kraju na sve to, zašto nema revolucije, zato što naručujemo dupli čiz i ne znam, srednji meni, zato što imamo kompjutere sa jabukom i pa jeste, mislim, Mercedes-Benz. Ja mislim da isto, mislim, manje više svi smo mi svi su ljudi, svi ljudi žele da bude sretni, u nekoj potrazi za srećom su i za nekim ispunjenjem i za nečim, jel da, ti bilo koga da pitaš jel voliš da si nesretan, ne voli niko. I ja stvarno verujem da je nekako, neka klica dobrote, mada za neke ljude sam počela da sumnjam, ali ajde teorijski još da ispoštujem tatu i da kažem ok, svi imamo klicu dobrote, samo je treba zalivati. E sada, ta neka naša paranoja, isto i zato imamo na kraju, jel da, Katu, sa time, u ovom svetu u kojem
toliko toga trebamo kao da se uklopimo, da ne smemo da budemo, da možemo, strahova i svega, i nekakvog otuđenja, jel da? Mislim da nas sada tu Dionizi vodi ka tome, ka nekom isto uverenju da se zgrtanjem... Konzumerizmom, jel da, da sa svim tim filmima, sa nečim, jel da, da ćeš ući, ne znam, shopping spree, da se... Jer nešto je jako duboko u nama neispunjeno, neiživljeno, nedato mu prostora i to nešto hrani, jel da, hrani naš konzumerizam, a istovremeno i naš strah da ćemo sutra ostati kao bez ičega, jel da. S jedne strane je bogatije društvo nego ikada, ali sa druge strane, jel da, taj neki strah da ćemo ostati sa kojim se manipuliše i to u stvari neko osjećanje da je sve toliko neizvesno. Da kao, ne znam, gotovo, ako sutra ne uradimo ovo, gotovo je, ako ovaj ispit, ako sada, ako sada ovaj kredit, kao to neko osjećanje da ćeš se, upropastit ćeš se za ceo život ili gotov si, izgubljen si. Vrlo je opipljiv taj strah. Da popričamo malo o teatru čija ste umjetnička direktorica, teatr koji je postao punoljetan, uplatili ste mu vozački ispit, dali izlaz do 12. ima ličnu kartu, sad ga možete pustiti da živi svoj život. 18 godina u Lisica, pa prevazišli ste, ja mislim, već u Hrvatskoj, a i šire priču o tome da ste turistički teatar za potrebe ljetne sezone. Svake godine ste imali vrlo ozbiljne predstave sa međunarodno priznatim umjetnicima. Jeste li zadovoljni kako ste odgojili dijete? Ja, pa znate kako je, roditelji nikad zadovoljni. Samo još da završi fakultet i sve će biti u redu. Pa to je isto jedno tako ono suluda i neprestana borba. Stvarno, sa toliko predrasuda koje su se evolvirale na različite načine. Mislim, od samih početaka, jel da, kada smo krenuli 2001. Mada i mene je stvarno zateklo da smo sada 18 godina, jer je uvek je neko osjećanje maltene, jao, evo, izgurali smo sad ovu sezonu, da li će biti moguće išta više, kao nemoguće, svaki put je nemoguće i onda ipak se na kraju nekako desi. Meni je jako žao, ali evo, još uvek se nadam da ćemo možda uspeti da više nekakvog kontinuiteta imamo i tokom godine. Ali stvarno, podrška od Ministarstva kulture, naročito zadnjih godina, je sve manje i manja. To mi je ono već opšte mesto. Svi se na to žale. Svi se na to žale. Ali to je stvarno strašno, jer mislim nekakav kontinuitet je ipak bitan i tokom godine, što mi u stvari uvek smo nekakva kao diverzantska grupa, jel da, koja negde mart, april kreće maj, jun i onda odemo u jul i avgust na Brijune, ali opet mislim da nekakvim čudom ili možda baš zato što se ipak još uvek stvarno trudimo da to budu projekti koji nešto znače, koji o nečemu govore i da dovedemo, da bude neka prilika da se ljudi sretnu, kao što je stvarno i ovde ovaj Desire festival, jer ja mislim da ti susreti ipak kreiraju neku specijalnu kreativnu energiju i neku radost, mislim, radost rada, interakcije i jedan kvalitet koji je poseban. Znači, odupirati se stvarno tim podelama, tim zatvaranjima,
u nekakve uske nacionalne okvire ili okvire kao samo jednog pozorišta, toliko su bitni i koliko god bilo teško, nekakva energija se ono pozitivna, kreativna rodi i vrati. I na Brijunima mislim da svako ko je ono došao, bio, radio, osjetio je da da je vredno, prosto da je vredno, a najveća je možda stvarno nekakva vrednost toga da to nekakvo prijateljsko okruženje koje je prosto bitno da bi se stvarno, da bi se radilo pozorište. Ajde da napravimo ulice se za početnike, kratko. Ja ću reći da je počelo sa Medejom, evo posljednja predstava za Vlahove. Ne, počelo je sa Kraljem Lirom. Sa Kraljem Lirom, tačno. Pa je onda sljedeće godine bila Medeja. Posljednja predstava su Bahke, šta se dešavalo između, u sredini i kako izgleda uopšte organizacija Ulisisa? Osim ovog gerilskog, sastajemo se u aprilu i maju. Pa uglavnom tako, stvarno. Mislim, nema. Mislim, zato što mi, kada smo i došli, u stvari ta tvrđava Minor, Kako su Brijuni, jel Tito je bio tamo, oni su bili zatvoreni za javnost, za civile više od 50 godina i na malom Brijunu je ta tvrđava Minor koju su krajem 19. veka sagradili Austrijanci i to je možda i još uvek najveća fortifikacija u Evropi. I bila je stvarno čudo tehnike. Prva torpedna stacionarna stanica ima jedno, kako se kaže, jednofaznu struju, sistem, mrežu nekih hodnika isto, onda ima tračnice za municiju koja se nosila iz pristaništa do gore. Znači, to je bilo neki ono NASA centar Austro-Ugarske imperije, koja se 15-20 godina kasnije raspala i nova tehnologija je došla i onda je to postalo zamak uspavane lepotice koji je evo čekao da neka pozorišna grupa, ono, trupa dođe tamo. I tu ne može da se spava ni ništa, mi smo kao svi na tom velikom Brijunu gde smo zaposeli nešto što je koristila vojska i što svake u stvari godine treba da se sruši. Tako da mi stvarno jesmo ono u nekakvom takvom malo ono psihodeličnom, da kao sad će to sve da se sruši. Pokušavamo i nešto ono apliciramo i tako dalje, da možda na tom malom nam se ipak dozvoli, ali to je opet u rukama vlade, mislim, i tako dalje, od koje baš nemamo podršku, tako da jeste ono, čudno je, ali 18 godina mi jesmo neka kao gerilska varijanta, ali pa ne znam, gerila valjda jeste nešto što je blisko pozorištu i umetnosti i nekako, eto, uprko svemu tome, taj neki duh se zadržao i da, tako da, evo, stvarno, ne bi umela do kraja da objasnim kako funkcionišemo, ali funkcionišemo. Koliko važnu ulogu igraju u svim vašim predstavama i Brijuni, kao, ipak se radi o ambijentu. Pa to je užasno važno, to je baš ono jako bitno. Mislim, jer, koliko planirate u skladu s tim? Pa ne, naravno, ko nije video, teško je stvarno pisati i ja, evo baš kako smo živjeli, jesmo, na Americi, vam namo krenem nekome da pričam, naročito Amerikancima, i onda posle treće rečenice, ono, tako ono se osjetim kao da masno lažem. Ono je ono kao,
ono, odustanem da ispričam do kraja, jer stvarno ono zvuči neverovatno, jel? Da sad ti imaš celo neko ostrvo, odnosno arhipelag, da se na jednom spava, da je na drugom ta tvrđava, pa da sad brodovi vode publiku, pa se stigne na to ostrvo, da je tu šuma, da to sve miriše, da su na ono zvuci prirode, da onda u tu tvrđavu na kojoj imamo pet, recimo, ajde, lira, igramo na pet raznih lokacija i tako dalje, da tu dođu muzičari, glumci, tehnika. Stvarno sve zvuči ono, ono sve ono kao, aha, da, mislim, ono, ovaj, ali to prvo sama činjenica da kada tamo radimo, ta nekakva izolacija je fantastična i ja sam sigurna ono da nekakav taj kreativni proces i da probe koje mi imamo tamo, ovaj, eto, baš se osjećam privilegovana i voljela bi u stvari da da svi mogu da osete čar toga, jel, da kada ti jesi tu okružen nekakvom fantastičnom prirodom i sa ljudima s kojima radiš pozorište i kao posvećenci i u nekakvom potpuno svom svemiru. Uvek, uvek u pozorištu, naravno, ono, pozorište rade, teatrom se bave ljudi koji vole i glumci, i kad se neka ekipa formira, formira se ekipa i vi kreirate nekakav svoj svet i postanete nekakvi zaverenici. Ali ovde je to još nekako na najlepši način podržano i nekakvom, eto, time da si na ostrvu, da si ono, da komuniciraš sa prirodom, sa sobom, sa božanstvima, sa suncem, morem i da imaš ono minimum zagađenja iz ovog drugog sveta. I ovaj, i to je užasno bitno. A i naravno sada u tom prostoru kom najviše radim, koji je ono, tako izgleda kao skoro kao malo kamenolom koji je ograđen, jel da, isto kamenim zidom te tvrđave, ne možeš da staviš bilo šta u taj prostor, jel da, odnosno ono, moraš, prostor je moćan, veliki, prema njemu ono zaslužuje stvarno nekakve moćne komade, jel da. Šta vas izbuđuje u teatru kao reditelja? Pa najviše, oh, pa glumci. Ovaj, ta nekakva komunikacija da ti stigneš u stvari u jako kratkom roku da se užasno duboko zbližiš, što isto i bolno, ja uvek patim ono, jel da, ono, zaljubiš se u neku svoju ekipu, provedeš neko intenzivno vreme i onda kao to je gotovo. I ono, ali je užasno uzbudljivo, užasno uzbudljivo dodirnuti te neke razne duše i prirode i tako, otvoriti i ići negde zajedno, jel, to je neki mali snovi, evo, to je neki meni prostor nekog idealizma, jel da, ovaj, nema više španskog građanskog rata, interbrigada, ali na nekom mikroplanu, eto, možeš sa nekom grupom ljudi da ipak imaš neko vreme, nekakav svoj san i da pokušaš da nešto kažeš, nešto uradiš. Pozorižan, kako bi se to reklo, ne marksizam. Imamo mikrofon koji je priključen samo zbog toga da biste vi postavljali pitanja. Bilo je vrlo komplikovano priključiti ga, pa molim vas da ga iskoristite. Nakon koliko ste ponovo u Subotici, Subotica, šta budi u vama, dakle, koje asocijacije, emocije, i da li možete sa vaše pozicije da uporedite pozorište u Subotici, stvaralaštvo pre tri decenije kada ste bili na hotelu i ovo danas? Hvala.
Pa, evo, ja sam u stvari u Suboticu prvi put došla kada sa grupom svojih prijatelja. Mislim da sam možda tada sam bila upisala tek akademiju i bili su Madač komentari. Tada je Ljubiša Ristić bio došao i to je bilo ono prva predstava i tako grupa nas iz Beograda klinaca, tako smo ono, kao ja, niko nije tad ni imao ni auto, ni vozio, došli smo vozom, ne sjećam se više gde smo prespavali, ali sećam se tada ono kao stigli smo u Suboticu i gradska kuća i kako sam prolazila i ono, hapšenje, ubistvo, Aldo Moro, automobili na trgu, Ljubiša koji trči se, ne. E, meni je to sve bilo tako, Bože, ne znam stvarno sa čime da uporedim, ali mi je toliko to bilo fascinantno i fenomenalno, kao, wow, kao da sam otputovala bila na neku, ono, ne znam, u neki svoj san. Posle toga, 5 godina kasnije, 90. me Ljubiša pozvao da dođem da radim. To je bio festival balkanskih tragedija, odnosno grčkih tragedija. Nisam radila za festival, radila sam u pozorištu, ali nekako to išlo paralelno. I to je bilo ubrzo nakon što sam godinu dana, nakon što sam tad sam završila, diplomirala. Jedan od prvi posao mi je bio u Vršcu, a onda drugi u Subotici. I i to je isto bilo jedno fantastično iskustvo. Naravno, desila mi se najgora stvar, dođeš negde da režiraš i zaljubiš se u Radeta Šerbiđiju, to je ono katastrofa, jel da, za mladu rediteljku, ono, jel da, tu smo bili baš u hotelu Patria i nekako kao došao si da radiš i da budeš ozbiljan i žensko si i sve to i ono, to je stvarno, ono, užas. Ja sam to, pa jeste, pa to je, ja sam to ono jako krila i ono činilo mi se ono nemoguće kako to, jel da? Tako da, ali eto, to znači to je isto bio onda ono grad koji na nekom privatnom emotivnom planu bio jedna moja velika prekretnica, a i kreativno i profesionalno, jel da, Subotica, još uvek te 90. godine je bilo jedno fantastično mesto i ceo grad je ono živeo za festival koji ja sam došla malo pre početka nego što je onda su se tako skupljali i svaki dan je bilo još nekoga i nekoga i nekoga od svuda stvarno, iz Makedonije, iz Slovenije i i postojala ta jedna otvorenost i KPGT i mislim da je to ostavilo, tad sam prvi put isto radila i sa Bjankom Ađićom Sulov i od tada pa skoro sve svoje predstave posle toga sam nastavila s njom da radim i Deneš je bio tu i Pišta i tako svašta ono toliko nekih pa sve to ono Subotičani valjda se sećaju i znaju i od tada nisam, odnosno možda sam još 91. smo nešto se provezi kroz Suboticu i sve ove godine nisam bila. I, ali sam recimo baš zbog te veze kroz prijatelje preko priča i tako dalje, recimo znala za Andraša, iako smo bili u Londonu, pa posle u Americi i uopšte vrlo sam retko i dolazila čak i do Beograda, ali se tako to nešto što se ono u Subotici dešavalo pa se posle rasprostralo naokolo, nekakve veze su ono kroz priče, kroz susrete, kroz šta ima i
I jako mi je drago i stvarno, ono, stvarno ti čestitam, Andraš, da, i za ovaj festival. Nisam dovoljna, ono, stvarno smo, ono, došli preksinoć, i juče sam uglavnom ceo dan provela, ono, u teatru, probali, tako da mi je teško da na taj način upoređujem, ali mislim da je ono sveukupno, sve okolnosti i vreme su toliko drugčiji da prosto jedan svet je nestao, a sada ovaj drugi gradi, bori se za nešto svoje. Ali je, baš mi je bilo, eto, drago. E, i nekako, ono, ima neku emotivnu, specijalnu dimenziju da smo došli nazad u Subotici. Još pitanje? Ne? Da sačekam, no. Da. Mogu te par reći samo malo impresivno. Pa trebalo bi da čutim posle ovakvog govora, ali se to je odgovornost, jer to često govori 70. kad sam ja bio mlad, na tribinama i kulturnim centrima, nisam mogao da dobijem red od polemičke živahnosti. I najčešće po sat jedan bi držao ruku, mislim, šta ćete me? Ali treba sam samo da izrazim jednu impresiju koincidentnog filozofskog osjećanja. Danas je jako mali broj ljudi koji imaju nadu. I kad Moren je rekao, to bi trebao da bude najosnovniji zanat mladih ljudi i da beže od beznađa. Sve ostalo je irelevantno. Tako da je lepo čuti da postoje pozitivni, kao što i mi govorimo, pojedinačni primjeri, jer u svim istorijima koje ti govoriš, a Bela Hamaš kaže da je pre toga postojala baština, a da bi se posle istorije mogla da dođe pokajanje, dobro pokajanja, čišćenje i tako dalje, važnu ulogu 21. veku igra pojedinac. Znači, društvo je relevantno, porodica je relevantna, čak i komune. Znači, nije to dok, dođe kada dođe to. Tako da mislim da velika uloga jeste na pojedinačno, ne više na dijaloško, ne na poliloško, jer se radi o velikim prevarama i manipulacijama i ti uđeš njima u dijalog gdje oni briljiraju. Pa jeste, pa dobro ništa. Tako da, evo, nismo se znali, drago mi je da sam slušao, puno bi mogao da, tako da kaže, nastavim, jer slično i mi živimo i tako dalje, ali evo, možda to je jedno pitanje, red je da pitamo to, zaista treba da govore ljudi koji imaju nadu. Čak mi, otac apsurda 20. veka, govorio, iznenadit će se čovek kakva će nagrnuti nada. Posle apsurda dolazi čudo. On isto govorio, tri elementa su kako da se suprotstavimo apsurdu. Strast, stvaranje i bunt. Znači, treba bunt, revolucija nežnosti o kojoj mi govorimo, ne treba odustati, danas spada lingvo militarizam. To je nešto novo, to je jače od oružja i od oruđa. Lingvo militarizam, znači rečima se osvajaju. Usisavaju, to je nova eskalacija, znači usisavanje, imperialističko i tako dalje. Pa sam teo samo to, evo, moje neko osjećanje, često me ljudi pitaju, nema nade, istrpljeni su svi resursi nade, ali ne može se ka tome ni krenuti ako mi ne kažemo ogromna je represija. Nego istrpljeni su resursi, a represija je normalna. Da. Evo kako ti, jer mi jako radimo na tome da stvorimo nade. Kada nema nade, treba je stvoriti. Oprosti što sam referentno govorio. Ne. A čekaj, to je nada. Nada. Da, pa ništa, samo nada poslednja umire. Pa jeste, mislim, eto. Lepo. Ne radi nikad.
Ili sam ja prorok. Ne, ja mislim da je smisao mikrofona nije da se ovdje bolje čujemo, nego da... Dobro, znam da ste nas dobro čuli. Ja ću se oprostiti od Lenke, vama se zahvaliti i pozvati vas na sljedeću akademiju. Hvala vam puno.